Ti kažeš da bi ovaj video mogao bi jako puno pregleda. Opa. Ej, ej, dosta pucanja. Ekipu novu. Ola, ola. E, 50 kalibar, brate. Ja mislim da će oni mene sruši. Oni će mene sruši. Pa srušit će mi avion. U ekipu novu. Mene nervira ta. Da, rekla. Ne, neko. La, mrt. Koji motor ciču. Dos. Kravica, kraljica. Taranananananana. Kravica, kraljica. Ma ne gledam u te voju. Komentiran, ola, ola, morsovce. A zapravo se okej su. Ola, ola, borzovci se zovu. U posolovenju novu. Ola, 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 ola. Ala. Može. Moj dragu ljubav. Jel može? Hoćemo radi sutra. Hoćemo radi sutra brašno ten. Brašno tena. Jel ti znaš za to brašno? Brašno tena sutra ću kupit. I sutra ću teni dati lak za nokte i još neke stvari. Hoću. Bam! Opa! Bam! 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 Pa jesi što najgore? Bam!
recite gospodine Neunoviću. Niko te ne zove Olujić. Ko ti je prvo prezime? U vrtiću ti bio nadima Koluja, a sad ti nadima Milun. Milun, brate. Ja te zovem Milun, ili nekad Limun. Da, nekad te zovem Limun. Pa može zapravo to dobro. Ja tebe zovem... Ja... Mama pita koje ti je prvo prezime. Nemaš ti prvo prezime. Ona te ja ću... Što? Ljudi sa dva prezimena su posebni zapravo. Kaj moja mama i ti. Pute fašisti. Bo, ha, ha, jo. Pute i glupane. Daj, treba mi neko oružje. Brzo mi treba nešto. Treba mi bazuka. Ja nemam metak. Daj! Opa! Meni je draga reklama Jimmy Fantastic. Čokolada od 100 milijardi kuna, brat. Bam. Reci! Aaaa, brate, ja sam glup, kako, ko ne znam, ko? Ko, ke? Pocrvenit ću karak, ha ha ha. Ti me zoveš Gabi.
Ti me jedini zoveš na svitu, Gabi. Meni je to lipše, meni je to lipše nego Gabi. Meni je lipše Gabi. Tako da nastavim me zvati, ako to mi je lipše. Gabre je nekako tvrdo. Gabre je nekako pretvrdo. Bam. Bam. Prdežan. Nego prdežan. Umra. E, znaš što? Ali jedan kroz se zapravo samo ubija za kur je bija bilo u novinama pokušaj masakra perdežom. Tako, jel to pisalo u novinama, jel? Pokušaj masakra perdežom zapravo. Zar ne? Da, u novinama je pisao pokušaj masakra perdežom. Oh my god, this no, no way. Ma, ovo je povjerenje. Jel gledaš? Ovo je povjerenje. Jel gledaš? Ne, povjerenje, molim te. Znači, viruj mi na svišnji trepnu. Nemoj, molim te. Jo, još vaše povjerenje, da neću prdit. Obratan si! Daj, bježi od mene! Bam! Udrit ću te sad stvarno! Udrit ću te! Despite Pearson's best efforts.